To nisam pogledala pjesmicu. To sam bio još momentalno, ali nije bilo vidjeti. Super, super, ajde, baš ja nešto, jel bi dobro došlo malo izgleda. Da, da, da. Meni super, velim ti da nisam tu 95. Ovo, Maksimir sam kontrolirao na 7 godina. Znači, ne naš posljed da ovom ti pravi uredski štakne. Baš da kom leti, da, da gledamo tu. Da, da, da. Vidjela sam negdje na YouTube. Pa da, ali ljudi snime, ustave kameru, ono treba. I onda traži vas. Ono ako će... Jedno, pusti. Da se 100 kuna ako tu zapališ cigaretu. Čao. Vilko, slikaš se. Ja svoj bodu. Ono, cik, cik, daj malo, dok mi slušamo da ovdje komiješimo. A ne, ovo je jako, mesar je, ja, mi živimo blizu mesara, on proizvodi vodik. Da, da, mesarom da ću ići ovo, da vidim kao njihove cjenitelj dostali. Da, a da. Oni nam dobavljaju. Pa da, oni vam mogu i heli, ako bi rađu s heli. Rađe heli. Hvala. Imamo mi automatsku ovakvu postaju u Zagrebu. Kako mi se automatsku? Automatsku, znači sama, punjenje samo. Mogu da vidim. Da, mogu vam se. Čekaj, se može graf neki dobit kako se kreće? U stvarno vremenu. To je ono što sam zadnjih dana viđam na internetu. Čekaj, sad je više dobro daleko otišao. Da, sad je na istoku. Aha. Na 9,5 km na sreću. Pa onda je puno više nego noćas zapravo.
Da, ide na... Čekaj, kako 9. palbo, piše 36. Okay. Aha, na udaljenju. Ne, udaljenju. Čekaj, sad kad izađe za 10, ne mjeriš? Ne, smanjuje se skala, aha, ne, stala se za manje, aha, manje. Aha, dobro, da, ovaj bila na 30, da, da, možda još i doći vratiti se. A čekaj, nema visina. Tu je bilo uredno špagica, jel, koja je išta obuzvala skroz do tu. Sad išite ono linsku gore i kad se, znači, fokusiramo balon, kad povučemo špagicu, ona tamo odkači balon, nekako se to je doliti dalje. Ali to je bilo za pilot balonska koja se više, koja se više ne raša. Ne, znači, postoji samo tu na ovom dijelu, znači od tu do ovog stupa, samo da se može